Iako je zadrugarima strogo zabranjeno da primaju informacije iz spoljnog sveta, neki takmičari ipak dolaze do određenih podataka tajnim kanalima. Jedan od njih je i Marko Đedović koji je u prednosti u odnosu na većinu učesnika jer je ušao kasnije pa je mogao da prikupi različite informacije o zadrugarima. On sada ima i vrlo problematične podatke o jednom takmičaru koje je preneo Filipu Caru. Filip Car i Marko Đedović su se izdvojili i počeli da šapuću Marku Osmak. Tada je Marko otkrio jezive detalje o bivšem teniseru. Država Švajcarska ga je tužila za nameštanje mečeva, rekao je Marko. Ali kako ga mogu tužiti za to, sumnjam. Bio je nepoverljivca. Isplivali su dokazi, rekao je Đedović. Znam, priča je on to nama, ali ne znam kako to ide u Švajcarskoj, rekao je Car. Padneš istraga pa podižu optužnicu. Lik je nameštao meč. Otkrio je Đedović. Čovjek je napravio veliku glupost što je uopšte ušao u ovaj reality. Ej bre, neko koji je igrao Wimbledon završio ovde. Bio je u šoku Car.